Na sednici je usvojen izveštaj javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine o trenutnom stanju vodotokova na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine s obzirom na povećan vodostaj Dunava u zemljama u okruženju. Prema izveštaju koji je izneo direktor javnog vodoprivrednog preduzeća Vode Vojvodine Srđan Kružević, na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine vodostaj Dunava je nizak i konstantno se prati situacija na terenu. Ocenio je da javno vodoprivredno preduzeće Vode Vojvodine i vodoprivredna preduzeća u lokalnim samoupravama raspolažu sa dovoljno ljudstva i opreme, te da su u svakom momentu spremni da deluju ukoliko dođe do opasnosti od poplava na teritoriji naše države. Na sednici su bili rukovodioci javnih preduzeća, zdravstvenih ustanova i instituta zaduženi za pripreme predloga preventivnih mera i mera sanacije u slučaju da se poplavni talas prenese i na našu teritoriju. Pokrajinski štab za vanredne situacije biće u stalnom zasedanju i pratiti situaciju na terenu, zaključeno je na današnjoj sednici.